Dakle, ćemo ljudi, da ćemo otvarati juhu, znači otvorili smo ga, ali smo pregledali samo da tisnemo. Znači, idemo sad. Ko je ta juhu? Vidimo, juhu, juhu. Kako vidi? Došao sam malo. HP 9. Ovdje je kod. Fora. Malo list. Sad malo. Ovako ili... Čekaj. Evo sad možete vidjeti listu, znači... Upale. Levi. Ovo mi smeta. Ovo mi je sladak. Jo, malo. Mi imamo HP. Ovo mi je slatko. I ovo isto mi je bilo slatka. Ovo je onaj glav što smo ga imali. Neka pravila i ovo naši novi juhu. Vidi ga, baš mi se sviđa. Rakuni, ja sam taka! Dobro, prestani. Znači, vidite, no još to nema ništa. Znači, nadam se da vam se sviđalo i